Prema rezultatima prošlogodišnjeg istraživanja Deca Evrope na internetu, koje je uključilo i učenike u Srbiji, veliki broj dece je ugrožen, ali još uvek nije potražio pomoć. To istraživanje pokazalo je da čak trećina učenika u Srbiji ima probleme zbog vremena koje provodi na internetu i da zbog toga ulazi u sukobe sa porodicom ili prijateljima. Nešto manje od polovine bezuspešno pokušava da provodi manje vremena na netu, jer zapostavlja druženje i obaveze, a skoro petina zbog video igara zanemaruju osnovne biološke potrebe kao što su potreba za hranom ili snom. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija ovogodišnji dan bezbednog interneta 11. februar obeležava organizovanjem interaktivne panel diskusije Zavisnost od interneta, dijagnoza, a cilj je da se tog dana, koji se obeležava pod sloganom Zajedno za bolji internet, podigne svest o prednostima i opasnostima korišćenja novih tehnologija. Pre tri godine uspostavljen je Nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu, čiji su partneri pored MUP-a, Tužilaštva za visokoškolski kriminal, Prosvete i Centra za socijalni rad i Ministarstvo zdravlja. Radi zaštite dece na internetu obaveza je društva, posebno porodice i škole, da deluju preventivno i preduzmu sve potrebne mere kako bi deca bila odgovarajuće osposobljena da pametno i bezbedno koriste društvene mreže, naročito Facebook i Instagram, kažu organizatori.